Nastavlja se potraga za nestalom dvogodišnjom Dankom Ilić. Bečka policija pokušava da nađe dve žene sa snimka koji je objavljen u subotu tokom noći, a na kojem se vidi devojčica koja liči na Danku. Konkretnih detalja iz istrage još nema. Za to vreme srpska policija nastavlja da pretražuje divlje deponije na Banjskom putu. Na informativnom razgovoru juče su policiji bili ujak i deda devojčice. Šta se desilo sa malom Dankom? O tome ćemo ovog jutra razgovarati sa Ibrom Ibrahimovićem iz Biroa za borbu protiv trgovine ljudima, doktorom Dušanom Vukovićem, kliničkim psihologom i sudskim veštakom. Oni su moji gosti u studiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro ti vama. A iz Beča nam se javlja Marko Blagojević, ambasador Srbije u Austriji. Dobar dan, da li me čujete? Dobar dan vašim gostima i vama i dobar dan vašim gledalcima. Dobro vas čujem. Kažite mi, gospodine Blagojeviću, imate li nekih novih informacija koje se odnose na istragu koju sprovodi Bečka policija u vezi sa nestalom dvogodišnjom Dankom Ilić? Pa novih informacija konkretno nemamo. Ono što očekujemo je da nas austrijska policija obavesti o ovim licima koje se nalaze na snimku i eventualno o njihovoj lokaciji kako bismo mogli da utvrdimo da li je devojčica sa onog snimka nestala Danka Ilić. I taj snimak koji je snimio naš državljanin te večer u Beču, koji je od subote kruži mrežama, snimljen je u delu Beča gde taj deo je pokriven kamerama dobro, ukoliko se ne varam. I koliko je vremena potrebno da se ustanovi da li je Danka na tom snimku? Pa mi ne možemo da tvrdimo i Ministarstvo unutrašnjih poslova je neko ko je nadležan da ovde priča o identitetu, ali sa obzirom na to koliko smo mi posvetili pažnje ovom slučaju, mislim da je javnost razumela da je veoma važno da utvrdimo, da pronađemo ovu devojčicu sa snimka i da utvrdimo o čemu se radi. Uključeni su, pošto ima nekih indicija, da su i žene koje su na snimku Rumunke, mi smo uključili i lepo sarađujemo i sa kolegama iz Rumunije i njihovu smo ovde zajednicu obavestili, dakle očekujemo ako ih neko prepozna ili ako se same prepoznaju da ako nemaju veze s ovim slučajem i da će se sami onda predstaviti. Dakle, nama je jako važno i prioritet nam je da utvrdimo gde je devojčica sa ovog snimka. A kakvu saradnju imate sa austrijskom policijom? Jel dobijate informacije? Jel su predusretljivi i izlazili i odgovaraju na pitanja koja se tiču ove istrage koje interesuju javnost u Srbiji i vas kao predstavnika naše zemlje u toj zemlji? Apsolutno, mi imamo jako dobro saradnju, mi imamo oficire za vezu naših bezbednosnih službi koji su u Beču, imamo njihove oficire za vezu koji su u Beogradu, ja sam u kontaktu bio i sa ambasadorom Austrije koji me je obavestio o tome šta su uradili, dakle sa policijom njihovom smo u stalnom kontaktu i ja sam u direktnom kontaktu sa načelnikom uprave kriminalističke policije srpske koje to vodi, dakle nešto čime sigurno možemo da se pohvalimo kada analiziramo odnose između dve zemlje, to je saradnja na bezbednostnom tom polju i zaista oni su tu vrlo kvalitetni i posvećeni. Naši su odnosi sa njima zaista odlični. I malo pre kad ste rekli, uključit ćete i rumunsku zajednicu u Austriji, imate dobre odnose i s njima, imate veze sa njima, ne bi li došli do tih žena koje se vide na tom snimku, a za koje se čuje da govore rumunskim jezikom, i koliko su uopšte naši državljani u Austriji uključeni u potragu? Kontaktiraju li vas? Zovu li ambasadu? Kakve informacije daju? Da li ste pretrpani svakakvim informacijama ili ljudi ipak imaju i mere i osjećaja i razumevanja za ovu situaciju i zaista se javljaju samo sa relevantnim informacijama?
Reakcija naših građana i prijatelja srpskog naroda je zaista za svako poštovanje. Oni su vrlo korektni, ne zloupotrebljavaju druge komšijske zemlje, njihove zajednice, udruženja, ljudi po zanatima, društva prijateljstava, kulture, sportske zajednice, klubovi obezbeđenja. Zaista su svi ovde angažovani i niko ne zloupotrebljava, ne pravi problem sa ovim dežurnim telefonom. Vrlo se konzervativno pristupa, odgovorno i ozbiljno. Dakle, zaista mogu samo da kažem da sam u ovom trenutku ponosan na Srbe u Austriji, kao što sam ponosan i na našu policiju koja je zaista vrlo kompetentna, posvećena i mi imamo ne samo dobru komunikaciju, nego sve što se radi i obrađuje je zaista trenutno i vrlo stručno urađeno. Da. U nadi da tako ostane, ja vam se zahvaljujem i siguran sam da ćete, kad budete imali nove informacije, da ćete to podeliti sa nama. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Puno vam hvala. Svako dobro. Ibro, juče je Ministarstvo unutrašnjih poslova Crne Gore saopštilo da je u potragu za nestalom devojčicom Danko Milić se uključio, i tačnije oni su predali Interpolu u kancelariju u Crnoj Gori. I šta nam sad to govori? Je li to uobičajena neka praksa ili ipak ima nekih indicija da bi možda Danka mogla da bude i u Crnoj Gori? Dakle, raspisana je žuta potenica, što znači da zaista i sve zemlje u regionu jesu potencijalna zemlja u koju je, ako je pretpostavljena otmica ili pretpostavljeno ilegalno usvajanje u pitanju, da se nalazi u tim zemljama. Dakle, tragove zna samo policija i policija usmerava istragu na način na koji je to najbolji, na osnovu relevantnih informacija. Ono što jeste važno jeste da MUP izlazi s informacijama onda kada su te informacije zaista i proverene i pouzdane, i to je nešto na što treba da svi oslanjamo zajedno. I vi kao mediji i mi kao neko ko komentariše zaista ovu izuzetno neobičajenu situaciju. Da. I sad, novih detalja iz istrage nema. Imamo ono što imamo. Imamo ovaj snimak koji je nastao u subotu, koji je podeljen na mrežama. Pa smo čuli, izgubilo se puno vremena jer je taj državljanin naš prvo slao ovde, pa dok se to vratilo u Austriju, prošlo više od 10 sati. Ali proširila se istraga na terenu ovde na teritoriji Bora. Pretražuju se deponije, razgovaralo se sa roditeljima, sa dedom, sa ujakom. Dakle, ovde se istraga nastavlja. I na osnovu ovoga što imamo, a šturo je, šta je vaš zaključak? Dakle, moramo početi od početka. Dakle, da bi imali neki zaključak koji može da bude pre svega retorički, zato što zaista mi nemamo dovoljno činjenica da bi donosili ozbiljne zaključke. Činjenica je da je neobično da dete tog malog uzrasta tako brzo ode. Dakle, to je prosto, nije realno. Činjenica je da, evo, svo ovo vreme od kada je potraga, nije nađen jedan materijalni dokaz da je dete zaista bilo na tom području. Dakle, to je nešto što meni kao čoveku pre svega postavlja određena pitanja. Ovde se stalno provlači jedna mogućnost da se radi o trgovini decom. Dakle, to je nešto što često čujem kao pitanje, ali i kao komentar i na ulici, obzirom da je ova tema koja zaokuplja zaista ne samo svu javnost, dakle, ne samo u medijima, nego prosto na svakom mestu gde se nalazite dobijate takve pitanje. Moram da kažem zaista da je dete od nepunih 2 godine nije profil deteta koji može da bude predmet trgovine decom. Dakle, gotovo da nema slučajeva trgovine decom da je zabeležena ilegalno usvajanje. Pogotovo ne postoji slučajevi gde se dete, kada je trgovina ljudima u pitanju, otimaju ili kidnapuju nepoznati ljudi. Pogotovo kad se radi o funkcionalnim porodicama u kojima se brine o detetu.
Ali evo imate policajska majorka Bojana Otović-Pjanović rekla je da procedura utvrđivanja da li je prijavljeno mesto nestanka zaista i pravo mesto je višestruka. U konkretnom slučaju, kako je navela za medije, preuzimanjem operativno-taktičkih i tehničkih mera potvrđeno je da se dete u trenutku nestanka nalazilo na mestu koje je majka navela u prijavi. Nisam imao taj podatak zaista, ali prosto svo ovo vreme nismo imali nijedan detalj koji bi ukazivao na to da je ona zaista bila na tom mestu, ne samo mesto, nego i vreme prijave nestanka deteta je takođe bilo po znaku pitanja. Šta ste vi na onom snimku iz Beča koji se vidi, šta ste vi zapazili na tom snimku? Pa prvo šta sam zapazio je ponašanje normalno deteta, mislim ništa senzacijalno ni negde, mislim da je važan aspekt da istaknemo da ponašanje deteta, bez obzira da li je oteto ili je da je izrazito adaptibilno, da mi ne treba da očekujemo na nekako drugačije ponašanje u odnosu na normalno. Razumete, dete može da se adaptira za 12 sati do tog uzrasta, izrazito malog uzrasta, i da se potonje u nekim socijalnim, javnim situacijama, ponaša potpuno normalno, da pritom ne mora da bude ni pod sedativima, niti bilo koji način drugačije. Dobro, ali pod pretpostavkom, prvo svima nam se rodila nada kad smo videli taj snimak da je dete živo i sad čuju se da one dve žene pričaju rumunski, je li vam deluje ili je to taj period adaptacije ili vam deluje kao da ih dete poznaje? Pa vidite, dete, evo da budem konkretan, sada dete... Može li to da se uopšte razluči jedno od drugo? Jako teško. Jako teško, zato što recimo dete, ukoliko provede se nekim odraslim koji je ljubazan, topao, u taktilnom smislu, nežan prema njemu, daje mu slatkiše i tako dalje, ili kako god, prosto da sa pravom pažnjom dete od godine i po dve dana, bez ikakvih problema, se ponaša potpuno prijateljski prema tom ambijentu. A kako su se žene na snimku ponašale? Pa znate kako, ne bi ja sad rasuđivao o tome, mislim, oni su nešto snima na sleđa i relativno normalno, mislim, kao neko ko ne skriva nešto, mislim, u toj nekoj posturi koju mi prilikom veštačenja procenjujemo, nije bilo ničeg neobičajnog. Ali ako mogu da dodam, evo, na tu temu, neobičajeno je da ako je dete bilo predmet trgovine, da se dete nalazi u momentu kada se zaista podigla javnost, kada je raspisana i žuta Interpolova poternica, da se nalazi tek tako negde u Beču, gde je naravno jaka dijaspora. Dakle, kada pričamo o trgovini decom, kada pričamo o otmicama i kidnapovanjima, onda zaista nije uobičajeno da se dete nađe na ulici i da prosto dođe situacija da ga neko snimi i da podeli se javnost. Pa ja se nadam da to jeste Danka, dakle duboko se u sebi nadam da to jeste Danka, ali je neobičajeno da dete koje je zaista u neposrednoj zemlji koje se praktično graniči sa nama, da dete bude pronađeno. To je meni nekako potpuno neobičajeno. I evo, Bečka policija, ona pokušava da nađe te dve žene koje se nalaze na snimku. Ne zna se da li su one i dalje na teritoriji Austrije i rekli smo malo pre, dug je period tih 10 sati dok je snimak došao, mogle su iz Austrije se evakuišu bilo gde u Evropi. I kako je portparol Bečke policije objasnio, problem je na koji ovaj snimak, što sam sad rekao kako je došao, izgubljeno je dosta vremena. I šta će sad da se radi? Koliko je uopšte sad teško da se uđe u trag? Pa dobro, znate šta, Beč i uopšte gradovi u zapadnoj Evropi su premreženi kamerama i apsolutno sam siguran da u današnjem vremenu da to neće biti veliki problem da dođu do toga u kojim su smerom otišle te dve državljanke rumunke, ako jesu rumunske. Ono što je ovde, evo, kao pitanje postavlja se, pitanje posle ovakvog slučaja, da li je i Srbiji neophodno da se premreži video nadzorom i koliko je nama bezbednost važna u tom kontekstu spominjanja ličnih sloboda. Dakle, gde je granica ličnih sloboda, a gde je granica bezbednosti. Pa sećate se kada je bilo, kako smo se svi podigli. Upravo pričam o tome. Kada se
priča o toj temi, podignemo se svi, ali naravno podignemo se i svi kada se desi nešto ovako i onda postavljamo pitanje brzine rešavanja slučajeva, ali zamislite da smo imali, da smo premreženi kamerama na saobraćajnicama, ušli u to mesto, zasigurno bi došli ako je bilo dotice do svih relevantnih podataka. I ajde da, pošto svi želimo i nadamo se da je Danka živa, i ajde da uzmemo sad tu pretpostavku da je Danka živa. Kroz kakve traume ona prolazi sada? Osmi dan je od kako je nema, od kako je odvojena od svojih najbližih. Pa ona sada, obzirom na kognitivni razvoj, odnosno razvoj mišljenja, intelektualni razvoj, njena sećanja na roditelja polako, što bi se reklo, mogu da lape. Odnosno, ne mogu dugo da bivaju učvršćena, sem povremeno da se javljaju određene scene. Dakle, ne možemo da očekujemo da je ona sada u nekoj, da kažemo, dubokoj patnji, kako bi bilo dete već od 5 godina, koja je mnogo svesnije svega šta mu se do tada dešavalo u životu i emocionalno, afektivno se vezivala za te izolovane događaje i kao tako to ostaje učvršćeno u sećanju. Dakle, dete od 22 meseca nema uopšte takve mehanizme u tom nekom kognitivnom i emocionalnom razvoju i samim time nema ni pod znacima navoda mogućnost. Ja sam gledao decu koja su duboko traumatizovana, čak i fizički, uzrasta 3 do 4 godine i da vi vidite kakve su to promjene u ponašanju za nekih 3, 4, 5 sati. Razumete, ono biva traumatizovano neposredno nakon doživljavanja ove traume, gde uopšte posle 6 do 8 sati kako se zove, ponašanje postaje potpuno drugačije. Vraća se u normalu ili šta? Pa uglavnom se vraća u normalu, znači negde nekim ritualima i igrama. Znate, dečiji mozak oplemenjuje njihov svakodnevni život kroz igru i to su u stvari neki odbrambeni mehanizmi. Eto, snimio sam, video sam na tom snimku da se ona zaigrala nešto. Vidite, ona lako prelazi u neki drugi svet koji je van te neke traume. I to je negde jedan adaptibilni mehanizam svakog čoveka. E, dobro, ali na osnovu svega ovoga što smo pročitali u medijima, ali pre svega na osnovu izjave žene majora iz policije koja vodi ovaj slučaj, da li je isključena mogućnost da su roditelji osumnjičeni? Da li je isključena mogućnost da su roditelji? Otac je prošao poligraf, majka ne može na poligraf zbog trudnoće, jer se mere otkuca i dva srca, pa bi nalaz mogao, kako je objašnjenje bilo, da bude nepouzdan. I šta vi kažete? Pa vidite, negde moj utisak je prvo, poligraf nije dokaz koji je prihvaćen u samom sudskom postupku, gde on je isključivo u nameni istražnih radnji, usmeravanja određenih istražnih radnji. Ali ima visok nivo pouzdanosti, gde prati određene parametre vegetativnog nervnog sistema, znači pored pulsa prati znojanje dlanova i tako dalje, i tako dalje. Negde sad malo pre razgovarajući sa Ibrom, mi operišemo sa informacijama koje ne znamo da li zvanično mu prekao da je tata, što znači prošao poligraf. Je li to zvanična informacija ili... To je informacija od prvog. Ja isto nisam zaista siguran, morao ih informacija da MUP bi dao tu informaciju kao zvaniču. Evo, ograđujem se naravno zajedno sa Dušanom, jer je ovo zaista onaj deo istrage kada je svaka informacija značajna. Zasigurno su roditelji prvi usumnjičeni. Okruženje roditelja, dakle okruženje deteta i treba da budu usumnjičeni. Dakle, vrlo se retko dešava kad pričamo o kontaminiranoj deci da decu kidnapuju nepoznati ljudi. Dakle, ovo je specifično obzirom da je to malo dete. Na osnovu čega isključujete tu mogućnost da je dete bilo, kako se to kaže, tipovano, jeli? Da je neko... Ne, ne isključujem. Apsolutno ne isključujem. Pričam upravo o tome da se otmice dešavaju tako što se priprema. Popriču priprema, ali ono što meni, kada pričamo o tome, naravno, retorički, dakle, ograđujemo se, jeste područje kojom se to desi. Zato što je to područje kojom se svaka kretnja nepoznatih lica ili sumnjivih vozila zaista primeti i registruje. Još imate ovu potvrdu Majorke da je dete jeste nestalo odatle, odakle je majka rekla.
Eto, ako je zaista Majerka zna nešto zaista više od, mnogo više nego to što mi znamo. Mi pričamo u domenu onog što je pretpostavka i u domenu onog što zaista znamo kao zvanične informacije. Dakle, neobičajno je sve od početka do kraja, dakle, od samog nestanka do toga da se pojavi snimak u određenom trenutku iz Beča koji devojčica koja je zaista vrlo lična Danku i da prosto prođe 10 sati od objavljivanja snimka. Dakle, vrlo je neobično da je snimak i autentičan. Treba sačekati zato što prosto verovatno je mnogo podataka. MUP-u resursi nisu neograničeni i bilo bi dobro da budu skoncentrisani na zaista, kao što ste i postavili ambasadoru pitanje, na zaista informacije koje su relevantne. Da. I evo privodimo razgovor kraju. Na osnovu svega ovoga što znamo, što smo ispričali do sada, 8 dana je prošlo. Verujete li da će biti pronađena živa? Pa ja se nadam, ali ja bi se malo prevratio na ovo što ste aludirali, da li su oni osumnjičeni. Vidite, istraga ima osumnjičena do trenutka dok ona nije završena. Potom sudski i potvrđena. Razumete, znači, i to se negde zove pravosnažnost presude. Hoću da vam kažem da mi ovde, ukoliko nemamo materijalnih dokaza, što je pomenuto, resursi su svedeni, znači, od ljudi koji imaju iskustva u različitim slučajima ispitivanja, razumete, od inspektora do inspektora koji su obučeni u ispitivanju ljudi, to je ljudski faktor, to je nečija rečenica koja je utemeljena, sem poligrafa koji se ne prihvata na određenim parametrima koje ti ispitivači mere kod njih. Poklapanje detalja, emocionalna pratnja i tako dalje. Pri čemu je taj posmatrač, svako od njih je subjektivan. Tu mislim i na same veštake. Dakle, negde čitava, mislim, i MUP tako funkcioniše, da i uopšte istraga i forenzika, da je orijentacija ka materijalnim dokazima. Dakle, od ispitivanja komunikacija i tako dalje. To vrlo brzo može da se završi i uopšte, znači, moderni sistemi analize ispitivanja od samih komunikacija pa umrežavanja kretnji preko baznih stanica i tako dalje i konačno do momenta sa prepoznavanjem lica su negde možda ključne tačke svega ovoga šta bi mogla da se ispita kretanje majke, kontakte majke i roditelja, bliže rodbine, bilo kakve kretnje, neobični telefonski brojevi u tom kraju i tako dalje. Razumete, tako da u inicijalnim fazama je akcenat na materijalnim dokazima, a potom i na ovim ljudskim, pri čemu bi ja želeo da se tako radi, da se svi iskazi snimaju. Jer to negde apelujem i po medijima, da mi imamo ogroman problem. Vama kad se snimi prvi iskaz je ključan. I ako on na adekvatan način snimljen, mi lakše možemo posle i da ga koristimo u procesima podnošačenja. I ovo je prvi put da je upotrebljen, da je aktiviran sistem pronađime. Kako vam je to izgledalo? Je li bilo onako kako smo očekivali svi da bude? Pa meni zaista pre svega ono velika stvar što mi imamo taj sistem, suštinski ga imamo jedini u regionu. Nešto Hrvatska ima, ali to je nešto upućeno društvenim mrežama. Mislim da je odlično i funkcionisao, da je prvi dan zaista uzbunio celu državu i zasigurno i suzbio kretanje pretpostavljenim otmičarima. Ako su otmičari u pitanju, ne samo kretanje, nego je i otežao izlazak iz granice. Pa, ispostavi da je dete u Beču, baš im nije skratio. Da, ako se pretpostavi u Beču, onda ćemo naravno i naći način na koji je to dete uopšte i oteto, ako je oteto. Da. Šta kažete vi? Pa Amber Alert je, odnosno sistem... Ja sam dobio poruku, to je bio Igor ovde, Juriš, ja sam mu rekao, ja nisam dobio tog dana. Da, ali su mediji zaista uzbunili, čitavu zemlju. Dobro, bilo je dovoljno da se digne cela zemlja, ali nisu svi dobili na vreme. I postoje kriterijum kad se aktivira sve, tako da mislim da je bilo odlično. Pa ne, prosto imaju kapacitete, mislim da su da je tehnološki problem i on mi isto samo ovaj pričao da ne može odjedan put da se na veliki broj korisnika. Ja sam dobio relativno brzo. Mislim, imao sam onako, prvo mi je bilo drago što takav sistem funkcioniš, onda sam bio uplašen, mislim, realno. Negde smo diskutovali da li je taj sistem opterećujući za stanovništvo. Negde ja mislim i kao neko ko se bavi ljudskom psihom da je on mnogo više dobar i više dobri stvari donosi u odnosu na stres koji proizvede prilikom dobijanja poruke tog tipa.
Aj se nadam da će i ovde da donese dobru vest, da je Danka živa. Hvala vam na ovom razgovoru. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.